Škola mladosti kompletno renovirana u svom interijeru, nema fiskulturnu salu i tu postoji takođe sve čisto što se tiče projekta, znači projekat dozvola, takođe je se krenulo sa dogovaranjem oko rekonstrukcije, odnosno oko izgradnje fiskulturne sale, takođe uređenja dvorišta. Ono što je naša obaveza grada kod svih ovih projekata koje smo pomenuli, znači to jeste izrada projektne dokumentacije, finansiranje nadzora i dobijanje energetskog pasoša. Mislim da konkretno Škola Mladost već ima svoj energetski pasoš, tako da je ostalo samo izgradnja fiskulturne sale i uređenje dvorišta i kada dođemo do završetka tog projekta, onda bismo krenuli sa starom školom u Karadžić za koju je projektna dokumentacija takođe završena. Tu imamo predmer i predračun na 60 miliona dinara. Takođe, jedan, iako nije više pod nadležnošću Zavoda za zaštitu spomenika kulture, za nas Piroćance i te kako spomenik kulture i jedan važan objekat u centru grada. A kada se sa tim završi, kreće se sada sa projektnom dokumentacijom za takozvanu novu školu Vuk Karadžić i tu bi se zatvorio jedan veliki krug koji smo započeli oko uređenja obrazovnih ustanova, odnosno naših škola u Pirotu. To će da bude veoma značajno, zato što nekako mi se čini da ako izuzmemo tehničku školu, nismo imali ulaganja u naše škole u proteklim godinama, a o bolnici da i ne govorim. Znači, to su zaista esencijalno značajni objekti za život i rad svih ljudi u Pirotu.